Rekao bih da mi ne znamo puno toga o tim projektima, osim da se mnogi hvale kako smo eto dobili Expo, kako ćemo izgraditi taj nacionalni stadion i da oni koštaju puno. To je informacija koja se često pojavljuje u medijima, tako da mi zapravo ne znamo mnogo o tome. I reklo bi se da uvek prate neke kontroverze sve te projekte, a meni lično deluje i taj Expo i taj nacionalni stadion kao nešto previše, s obzirom da mi i dalje nemamo taj metro, o kom se priča decenijama, ali ajde, imali smo i neki dug kontinuitet jedne vlasti tekuće koja, ja sam siguran, za toliko godina mogla da izgradi barem dve linije metroa. I voleo bih kada bi se više možda pričalo, ne pričalo o tome, nego krenulo sa tim u rad, s obzirom da, čini mi se, pojavljaju se te informacije s vremena na vreme, da zapravo metro u Beogradu ima, ne znam, nekoliko zaposlenih, a niko ne vidi ništa da se radi po tom pitanju. Beograd na vodi je također jedan od projekata koji je promovisan kao nacionalni, a svima njima je zajedničko da se donosi bez prethodne analize i društvenog dogovora o njima, uz ugovore koji su tajna, uz izvođače radova koji nisu domaći, uz sporan uticaj na povećanje BDP-a, jer očigledno BDP se povećava samo u godinama kada se izvode ovi infrastrukturni radovi, a sporan je njihov uticaj na rast BDP-a posle završetka tih objekata. Beograd na vodi kao projekat je interesantan, odnosno sporan, zbog toga što je usvojen bez prethodne društvene rasprave, što je ugovor tajan, što je minimalno učešće Republike Srbije u njemu uz ogromna prava stranog investitora. Naime, Beograđanima je oteto preko 500 miliona kao naknada za građevinsko zemljište koje je dobio investitor. A kada razmišljam koliko bi naselja u Beogradu, njih je preko nekoliko desetina, bez kanalizacije i bez vode, bez vrtića, bez škola, onda je tih 500 miliona evra sve to moglo da završi. Taj novac je otišao u džepove investitora, jer znamo da je planirana izgradnja preko 2 miliona stambenih kvadrata, preko 750.000 kvadrata poslovnog prostora. I ako bi samo 3.000 evra bila zarada investitora po kvadratu, to je profit od preko 10 miliona evra, to je ogroman jedan novac koji je pokraden od građana Srbije, odnosno od Beograđana.